Izveštaj Evropske komisije premijerki Ani Brnabić u Vladi uručio šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuele Žiofre. Tamo je Maja Repić. Majo, šta kažu predsjednica vlade i šef delegacije Evropske unije u Srbiji? Branko, ono što smo mogli da čujemo sada na ovoj konferenciji je nešto što smo već danima mogli da čujemo od predstavnika Evropske komisije pre svega, a to je da je ključna reč i ključna politika Evropske unije sada proširenje i to 2030. godine i svakako to proširenje odnosi se pre svega na zemlje Zapadnog Balkana. U predstavljanju ovog izveštaja Emanuele Žiofre osvrnuo se na nekoliko tačaka, komentarisao je to koliko je Srbija napredovala kada je reč o borbi protiv korupcije i kada je reč o oblasti pravosuđa, istakao da je tu postignut određeni napredak, ali da i dalje ima mnogo razloga za zabrinutost s obzirom na to da se u izveštaju naglašava da nedostaje politička volja za rešavanje brojnih slučajeva korupcije. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji osvrnuo se i na medijske zakone koji su nedavno usvojeni, on ih je pozdravio i istakao da će njima biti postignuto bolje medijsko okruženje, kao i da će također biti omogućen bolji i veći pluralizam, veća transparentnost pri sufinansiranju medija, ali da će to također dovesti i do boljeg rada regulatornog tela za elektronske medije. Ono što je bila glavna zamerka i u izveštaju i u obraćanju, dakle, Emanuele Žiofrea jeste da Srbija i dalje nije u potpunosti uskladila svoju spoljnu i bezbednosnu politiku sa politikom Evropske unije, što se svakako u najvećoj meri odnosi na uvođenje sankcija Rusiji, ali također se izražava zabrinutost i zbog nedavno sklopljenog sporazuma sa Kinom, ali također i bliskosti Srbije sa Iranom. Sa druge strane, premijerka Srbije istakla je da je Srbija u gotovo svim ključnim oblastima zabeležila napredak ili bar ograničeni napredak u odnosu na prethodne godine i da je ona time izuzetno zadovoljna i da je to nešto na šta vlada Srbije i građani Srbije treba da budu ponosni. Evo da poslušamo šta su rekli na konferenciji. Nadam se da će projekat Evropske unije ostati strateški cilj nove vlade. Mi vam na tome zahvaljujemo i da će to ostati u mislima svih političkih aktera ovde u Srbiji, jer ćemo nastaviti da radimo, to vidimo kao naš zajednički interes da Srbiju približimo Evropskoj uniji, da je dovedemo u Evropsku uniju. Postoje određene važne odluke koje treba doneti, važne reforme usvojiti i postoji očekivanje usklađivanja politike u brojnim oblastima. Očekujemo napredak u normalizaciji odnosa sa Kosovom. Sve je tu, ali smo rešeni da idemo u pravom pravcu. Najvažnija stvar koju mogu da kažem u vezi sa ovim izveštajem je da je Evropska komisija prepoznala jasan napredak Srbije u procesu evropskih integracija i da se to vidi, odnosno da je u potpunosti evidentno iz činjenice da u izveštaju ne postoji niti jedna oblast gde je zabeleženo nazadovanje u odnosu na prošlogodišnji izveštaj. Dakle, u svim oblastima, osim 3 oblasti, je zabeležen neki napredak. U 3 oblasti imamo stagnaciju i to jedna od oblasti je, recimo, ribarstvo, gde nismo usvojili jedan akcioni plan. Ja ću proveriti sa resornim ministarstvom o čemu se tu radi. Ali zaista u svim ključnim oblastima, a pre svega tu mislim na oblast vladavine prava i na oblast ekonomije i osnovnih prava, u svim oblastima je zabeležen napredak. Majo, šta se još navodi u izveštaju? Branko, to smo mogli da čujemo i danas u predstavljanju ovog izveštaja, dakle u Evropskoj komisiji, ali evo i sada na konferenciji je delegacije Evropske unije u Srbiji rekao da je ovo jedan istorijski izveštaj, istorijski paket, kako je on rekao, s obzirom na to da je danas predstavljen i novi investicioni plan i plan rasta za Zapadni Balkan, da je jedan 6 milijardi evra. Kako se navodi, to je plan rasta koji bi trebalo da na neki način približi zemlje Zapadnog Balkana Evropskoj uniji pre nego što one zvanično postanu članice i ono što predviđa ovaj plan jeste stvaranje jednog zajedničkog regionalnog tržišta koji bi svakako doprineo razvoju ekonomija Zapadnog Balkana i njihovom što većem približavanju standardima Evropske unije. Dakle, danas je još jednom smo čuli detalje tog plana, ali ono što smo također mogli da čujemo više puta i što je povezano svakako sa jednom tačkom tog izveštaja, to su odnosi Beograda i Prištine i da je neophodna normalizacija odnosa između Beograda i Prištine. Također smo evo sada čuli na konferenciji da će raspodela tih sredstava izuzetno zavisiti od toga kako će se odvijati odnosi između Beograda i Prištine i da li će doći do normalizacije dijaloga ove dve strane. Svakako o ovoj temi nastavljamo i dalje u studiju. Da, hvala. Maja Repić javila se iz vlade Srbije.